radimo projekat kojim ćemo da participiramo prema Japanskoj ambasadi za dodelu nekih novčanih sredstava za realizaciju projekta, da pokušamo da zamenimo stolariju, jer eto, imamo jako lepu školu i uređenu i trudimo se da je održavamo, ali stolarija je već jako dotrajala i dolazi do narušavanja bezbednosti. Naprosto određeni stakla, prozorska stakla, samo što se ne sruše, sa sreće da nemamo jake vetrove, da je onaj tornado iz Inđije, možda bi svašta bilo, ali eto, imali smo i ove, vidite, kad su padali krovovi u našem dvorištu, nismo daleko od toga i sva sreća da nije bilo tada učenika u školi, možda bi se puno toga stravično izdešavalo, na svu sreću nije. E, iz tih razloga mi želimo da to uradimo i participirat ćemo tim projektom. Također ćemo da uradimo i projekat za sređivanje i rekonstrukciju fiskulturne sale, jer ona je urađena pre 11 godina, je urađen pod od velike upotrebe i amortizacije, ponovo je pod u lošem stanju, tako da eto, tražimo i tu način da to uradimo. Očekivali smo da nekim većim zahvatom i projektima renoviramo celu školu, ne tako kao što uradila škola Sveti Sava, ali nešto da uredimo i spoljašnju fasadu u cilju uštede energije i da uradimo podove u učionicama, bilo bi jako dobro, ali prvenstveno kažem, je ovo iz bezbednosnih razloga da zamena stolarije i na tome ćemo da radimo. Što se tiče nekih obrazovnih projekta, tu smo konstantno pratimo savremene trendove obrazovanja. Vi znate da smo jedna od prvih škola koje su uključene u e-dnevnik, sad je elektronski dnevnik obavezan za sve osnovne škole, evo počinje i u srednjim školama. Također smo u svim uključeni u projekat digitalne učionice, to smo već uradili, sve učionice imaju projektor i laptop ili kompjuter, tako da učitelji i nastavnici mogu da primenjuju i te elektronske udžbenike, imaju veliki broj nastavnika, su bili na edukaciji, imaju kodove za elektronske udžbenike, tako da sve izdavačke kuće, odnosno udžbenici koji mogu da se prezentuju u elektronskom obliku i da mogu to da rade i u našoj školi. Imamo produženi boravak, razmišljamo o celodnevnom boravku, celodnevnoj nastavi, stalno nešto radimo i pripremamo, a normalno ne zavisi sve od nas šta će biti i realizovano. Tu su niz okolnosti na koje mi možemo u nekim segmentima da utičemo, ali u velikoj meri ne.